Reći da razmaziš decu svim onim što možeš da im pružiš u životu. Ja mislim da to zaista uopšte nije teško. Deci se od malena ipak stvaraju moralno-etičke navike, učite ih normalno šta je dobro, šta nije dobro. I drugo, ja mislim da deca moraju da imaju za primjer roditelje koji rade i koji se nečim bave i da im svojim postupcima jednostavno stavljaju do znanja šta ih jednostavno čeka u životu. U svakom slučaju, da bi živjeli dobro, da bi živjeli lepo, da bi živjeli kvalitetno, oni moraju da završe škole i moraju da izaberu neku profesiju, naravno, kojom će se baviti i da stvaraju svoj sopstveni novac da bi se sami osjećali vrednim. Pa dobro, šta im ti, na primjer, kažeš kad ti oni kažu, mama, zašto ne kupiš sad odmah neki drugi auto? U svakom slučaju ne možete kupujete sve ono što vidite, zato što danas su takvi su brzi tehnološki napreci i razvoj uopšte te, recimo, bilo koje industrije, a pogotovo, recimo, te automobilske industrije, ili uzmite samo za primjer mobilne telefone gde svakoga dana izlaze nekakvi novi modeli. Mislim da moja deca jednostavno nemaju taj problem, oni uzimaju ono što im se u principu, što pripada njihovim godinama, što pripada njihovom uzrastu, a oni već sami shvataju da ne može se kupiti svi automobili koji postoji, koji su dobri. A ostalo, mi kupujemo automobile one koji su nam funkcionalni, praktični, one koje možemo sebi da dozvolimo, a oni kad budu porasli, kad budu sami zarađivali, ja se iskreno nadam da će kupovati automobile mnogo bolje nego što mi danas vozimo. To, pa meni se dopada što oni žive jednim familijarnim životom i ja u principu sve njihove devojke volim. Možda zato što ja nemam lično svoje žensko dete, tako da sam vrlo obaziva prema tome da budu veoma dobri i nežni prema svojim devojkama. Jer te pitaju nekad za neki savjet, neke ljubavne jade, jel dele s tobom? Pa dosta, mi veoma mnogo razgovaramo o našim problemima. Ali kada vidim, kada vidim da se zatvore, onda moram malo da čeprkam da vidim šta se to dešava. U principu veoma se otvore. Kažem, ja neću učestvovati u tom novom sportu. Ja bih volela ako možeš da me odmeniš u nekim kadrovima, pošto je prilično naporno. Ja, pa vidim, još i napolju da kažem, danas 37 stepeni.